Stvarno? Ma neću to. Dobro. Okej. Od prvog osnovne do skoro pa 8. razreda sam radio s majkom na buvljaku. Dobar dan, dobrodošli u novi video. Ja sam Maja, vi ste na kanalu Hot Heels. Danas imamo iza mene moju Carreru Hot Heels, a pored nje se nalazi još jedna Carrera koja je malo drugačija. U pitanju je Carrera 4S koji je u vlasništvu jednog poznatog youtubera, a to je Luka Bojević, zvani Luks, je li tako? Tako je. Luka, molim te, reci mi zapravo hvala ti što si došao u ovu emisiju i što ćeš mi ustupiti auto, neplanirano. To nisam znao da ću baš da ti ga ustupim, ali evo šta ćemo sad? Mi smo ga malo zeznuli, šalim se. Zbog obaveza koje ima, jako je zauzet i jedva je stigao danas. Morat će da nas napusti na kratko, pa će nam ustupiti Carreru. Verujem da mu teško pada jer bi meni tek teško palo da ja dam svoj auto. Ali Ne brini, daćeš mi ga vrlo brzo. Za jedan moj YouTube video. Ja ti uzimam tvoju Carreru sigurno. To je to. Snimam 24 sata sa 2 Carrere. Molim te mi reci, kako si došao na ideju da baš bude Carrera tvoj prvi izbor? Je to prvi auto? Ne. To je koji? 4. ili 5. 4. auto, ali sa 23 godine i da to baš bude Carrera. Definitivno ću da kupim još jednog BMW-a uskoro, da imam pored ovoga. A Carrera mi je bila dream car kad sam počeo sa snimanjem. Ja sam poznat po tome da sam igrao GTA, u GTA simuliraš stvaran život. Tu sam non stop vozio Mercedesa GT 63S i Carreru. I to su mi dva dream cara i razmišljao sam se između ta dva. Ali nekako Carrera, onako, eto od youtubera jedino do sad je kupio bio baka. Nije imao niko drugi, htio sam da imam neki auto koji nema niko. I mogu reći da sam prezadovoljan, stvarno, evo imam ga, ja ne znam koliko, možda 2-3 nedelje. Išao sam s njim do Crne Gore, prelagana je za put, prezanimljiva, prebrza, sve što treba. Vidi, stvar je kratka i jasna. Posebno mi je interesantan njegov auto, po jedan, zato što je Carrera, po dva, zato što je dečko, ima neki svoj biznis, uspešan je i on kaže da je sam priuštio, što je još veći plus. Da, ti mi to nisi vjerovala. Ne, ja sam verovala, ali sam bila skeptična, s obzirom da imaš 23, je li tako? 23 godine. Od prvog osnovne do skoro pa 8. razreda sam radio s majkom na buvljaku. Vidi, svaka čast. U Beograd sam došao sam, nisam imao ništa. Svaka čast. Kad sam krenuo snimam za YouTube isto tako. I malo me Bog pogledao, malo sreća, malo rad. Nisam odustao, 9 godina snimam za YouTube. Pored toga sam streamovao na Trovu, na Kiku, gradim Instagram, gradim TikTok, imam svoj podcast. Otvorio sam sad skoro prije 3 mjeseca igronicu. Pored toga treba da izađu sad još 2 biznisa u javnost. Grizem, stvarno grizem, evo od kad znam za sebe grizem i isplatilo se. Svaka čast, svaka čast. Hvala. Baš mi je drago zbog toga i nadam se da će mnogim mladim ljudima da bude podsticaj kako ljudi koji su mladi mogu da naprave svašta nešto. Dovoljno je da ste ekstremno uporni i da želite to i put je jasan. Idete pravo i ne odustajete. Kad je najteže, onda se ne odustaje. Upornost najviše. Upornost, to je najteže, da budeš istrajan. Tako je. Reci mi, molim te, šta možeš da mi kažeš o Carreri? Koji je motor u njoj, jel to možda znaš? 3.0. Dobro. 2020. godište, benzin, 450 konja, 4x4, znači na sva 4 točka je pogon. Ja ti nisam sad nešto... Za skoro 100 konja više od moje Carrere. Stvarno? Ma neću to. Ne, šalim se, da nisam nešto iskompleksiran. Ja sam zapravo htio da kupim bilo kakvu Carreru. I sad imam druga jednog koji drži autoplac i koji mi uvijek pomaže kad kupujem kola. Ja sam mu rekao svejedno i otišao sam na Van Life Rally, čula se za Van Life sigurno. I prije rallija razmišljao sam se da li da kupim Carreru ili BMW-a M3. Prvo mi je bilo ona mečka što sam rekao da mi je bila Dream Car ili Carrera, odabrao sam Carreru. Onda sam nju stavio u finale protiv M3, zato što mi je komšija jedan imao. I slučajno smo se jedan dan provozili, ja sam rekao, aj daj mi je par dana da je vozim. Vozio sam i stvarno je dobar auto. Ali sam opet razmišljao, BMW, to bi mi bio još jedan BMW koji sam vozio. Ako ne znaš, i ja odustanem. Rekao, neću kupujem ništa, idem na rally. Išli smo s Panamerom jednom od drugara.
išli su prijatelji jedni s Turbo S Carrerom iz Crne Gore i to je bilo još Carrera dosta. I sad onako, tokom relija, ti stvarno možeš da naiđeš na razna auta koja su baš brutalna i to je jedno posebno iskustvo. I mi smo prvu ili drugu noć, nisam siguran, mislim da je prva, bili u klubu i sad onako popio sam čašu vodke i gledam tu jedan drug sa Carrerom, drugi s M3, treći s ovim, četvrti s onim. I ja zovem na telefon ovog druga što prodaje kola, ja rekao, brate, naruči Carreru. I posle jedno 25 dana, on mi je poslao slike sve i tek posle jedno 25 dana on meni kaže samo da znaš 4S je. Ali ja ne razumijem toliko kola, sad sam naravno počeo da istražujem. Znači drugi biro, vidi, dobro je odabrao, odlično odabrao. I vidio sam koliko je zapravo velika razlika između 4S i obične, ali ne bih bio sad nešto nezadovoljan da sam uzeo obično. Vidi, bitno da si krenuo s Carrerom, to je sa Porscheom uopšte, tako da je dobrodošao u klub. Cilj mi je sljedeće ljeto da kupim Urusa. Iako su mi sad neki ljudi koji obožavaju Porsche rekli da bolje da mi bude cilj da kupim ili Turbo S-a ili GT3. Ja, sad si me malo razočarao. Što zašto? Zbog Urusa, vidi, to je... A što fali Urus? Ha, nekako, auto je... Ti si baš Porsche fanatik? Baš, ali iz mnogo razloga. Dobro, možda i ja postanem, šta ja imam ovaj auto tek 15 dana. Stvarno mi se sviđa, nisam nikad bolji auto vozio. Urus je lep kao pojava, ali to je bukvalno Audi. Jeste, to... Isti taj drug koji ima tog Turbo S iz Crne Gore imao i Urusa i rekao mi je prolilo mu se neko ulje unutra, maslinovo nešto, pukla boca tokom noći i sad morali su skidaju siceve da bi sve to izvadili. Kaže, kad su skinuli, iznutra je sve Audi. A ja sam vozio u Dubaju kad sam bio, iznajmio sam bio Urusa i vozio sam Ferrarija pistu i, na primjer, Carrera mi je najsličnija toj pisti. Nekako mi se slično vozi i sve to, ali Urus, sad nisam rekao da ću ja da prodajem Carreru. Bože moj, zdravlja i svega, ne znam šta će da se desi, ali kao volio bih da imam Carreru i Urusa, to mi je nekako ono... Ja bih ti želela Turbo S, jer to je auto koji ne može ni s jednom Carrerom da se... To moraš da probaš, voziš i da vidiš šta je. Šta je brzina koju takav auto razvije. Neverovatno. Ali dobro, vidi. Ukusi su različiti. Ja do sad nisam ostavio nešto duže od 6 mjeseci kola. Rekao sam za nju da hoću da je vozim bar godinu dana. Znači neću da uzimam drugi auto do sljedećeg ljeta. A čekaj, aj prije nego što pređeš na to, zanima me jedna stvar. Ti si sve razumiješ, jel? Pa ispričaj mi nešto, a da ja to ne znam u mojoj Carreri. U tvojoj Carreri? Koja je razlika, na primjer, između moje i tvoje? U kubikaži, u motoru. Okej. U startnosti, u tome što je tvoje 4 pogona, sva 4, moja je zadnja, malo je onako... Rizičnija. Dosta je rizičnija, tako da ja s njom retko gde mogu da potegnem, da se vozim opušteno, bez razmišljanja kiša. A dobro, viš, moja je 4x4, ali opet kad ubacim u Sport Plus i dam pun gas, ona isto zaleluja zadnjim točkovima. Da, tad kad je Sport Plus, isključuje se trakcija, tako da onda nemaš one sisteme koji automatski koče, da ne dođe do proklizavanja, dok kod mene kao da nemam trakciju, sve drugo, kad padne kiša, to je neverovatno da se vozi, tako da izbegavam da vozim. Juče sam vozio od Nikšića do Beograda, pala mi je kiša prije Pljevalja. Krenula da ljulja malo. Nije da ljulja, ali sam odmah ubacio u wet mod i išao sam 22 na sat. Ali kunem vas ljudi, 22 na sat, nisam preko toga. Mora. Nešto nisam htio da se usudim da vozim brže. Mora pažljivo s Carrerama, ali je svakako i ona sama prilagođava i uslove vožnje, ima senzor za kišu i ona ti preporuči da uključiš wet mod, što je super. Tvoja recimo ima Sport Chrono sistem, koje moja nema, jer sam ja, kad sam kupovala Carreru, želela da bude sa što manjom kilometražom, a malo da se uštedi na opremi. Ja viš, moja je prošla malo više. Ja sam možda, sad se kajem što sam tako uradila, ali dobro, bože moj, jednog dana... Tek ćeš da se kaješ kad budeš provozala. Ali dobro, jednog dana će biti vjerojatno i boljih automobila. Za sada sam presrećna, jedva čekam da probam njegovo auto. Mukice, baš ti je teško. Isto kao i tebi. Tako da, eto, to su neke osnovne razlike koje su vidljive. Mislim da su čak felne iste, ali eto, želim da te prati u sreći i zdravlju i da te lepo služi i da bude sve super i samo da napreduješ. Da će Bog, hvala. Idemo u interijer, eksterijer i malo neka vožnjica i nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Imamo okrugle izduve, kod mene su kockasti. Naravno, uz ovu opremu spada i onaj Sport Exhaust, to je sportski izduvi, koje ja nemam, jer Sport Chrono, opet ću ponoviti, opremu nemam, tako da lep detalj, a još se bolje čuje i jače od mog. Dobro.
zbog soft limitera, dok radi u mestu, to jest u neutralu, on se ne čuje dobro baš, a zato kada projuri pored vas, to je kao formula. Ajmo dalje, kako se približavamo gumama, to jest felnama, iste su kao kod mene, u pitanju su 20-ice i iste su felne, isti ovaj prelep srebrni, to je sivi znak. Čeljusti kočice su u crvenoj boji, mislim da su farbane, ali moje stručno oko nije baš najstručnije da to procenam, mislim da jesu. Znači, ja imam sive čeljusti koje su original i one su u toj nekoj mat sivoj kao što su felne. Ajmo sad da vidimo kakav je prtljažnik, samo sekund. Malo je samo drugačije ovo otvaranje, kod mene je na centru, ovde je malo levo postavljeno. 132 litra je zapremina prtljažnika, ista je kao kod mene i kod njega je to sve prazno, naravno i čisto, dok je kod mene puno sa kacigom, opremom, nekim trkačkim stvarima. I kvaki koje su po meni najlepši, najelegantnijem radi onaj sistem otvaranja i sklapanja, tako da evo, upravo smo otvorili, javimo interijer. Čim sam kročila u auto, odmah sam primetila tonu opreme. Znači imamo sva moguća podešavanja za sedište i ono najbitnije, ovaj kružić koji vam dopumpava ovaj deo lumbalni za leđa, koji meni mnogo znači, koji ja nemam u Carreri. Elem, idemo dalje. Ova centralna konzola je identična. Ekran je slični, ako ne i isti, ali reći ću da je slični zato što imamo ovde jednu izbočenu koju ja nemam. Tabla je kožna, što je meni prelepo u nekoj sivoj boji. Volen je siv takođe, koža je isto u pitanju. Ovaj deo je u nekoj bež boji koji se slaže sa sedištima i ovim delom na vratima. Imamo još jedan sivi deo koji se nastavlja od table. Panorama koju takođe ja imam, koja je zaista $1.000.000 vredi na ovakvim automobilima. Kada nemate panoramu, nemate osjećaje ni one svetlosti lepe kad je veče, uveče, kad se ona otvara i kad je najlepše. Sve drugo je manje više isto. Iza isto mesta ima naravno kao moje, ista je to karoserija, ostalo sve, ova boja kože mi je fantastična, prelepa. Čak i pojasevi su crni, recimo da su sivi, bilo bi baš dobro. Još malo da obiđemo unutrašnjost i idemo u vožnju. Neke sitnice koje nema u opremi jeste amblem na jednom sedištu, amblem Porsche na drugom, amblem na ovoj centralnoj konzoli koji se ugravira u kožu. Još jedna zanimljivost koja spada u dodatnu opremu, mislim da je to relativno odskoro u Porscheu, kada recimo pakujete svoj auto, zdravlje Bože, možete da na ovom delu gde piše 911 Carrera 4S u ovom slučaju spakujete da stavite inicijale svoje, da kastomizujete, da to bude po nekoj vašoj želji i doplata za to i taj specijalni zahtev je, nećete verovati, nekih 2000 evra. Tako da nije jeftino, ali verujem da čini lepu razliku onome ko posjeduje taj auto kada otvori vrata i još ako sija ima amblem koji sija po betonu, to jest po dnu ispod, to je onda pravi ugođaj. Ja sam zaboravila u stvari ljudi šta vozim, da ja mogu ove sve ljude da preletim, ali vozimo u skladu sa propisima. U autu smo, moj prvi utisak jeste da je tako mekan, tako sinhronizovano, kako kažem, ide, dosta startniji, zvuk je dosta drugačiji, sada smo u sportu, onako pravi utisak. Tih 100 manje više konja u odnosu na moju Carreru dosta znači i tek sad vidim kolika je zapravo to razlika. Kada neko kažete više, manje, 100 konja, pomislite nije, ali ogromna razlika. Nema proklizavanja, nema nepredviđenih situacija, osim naravno ako se ne isključi trakcija, kao što smo to sad uradili. Totalno druga priča od moje i dosta udobnije vešanje. Nismo znali da ova traka ide pravo, zato što su putari loše obeležili. Traka koja ide levo je obeležena čitavih 3 metara od samog kraja. Kako čovek koji, na primjer, ne zna ovaj deo grada, zna da ova traka ide levo.
zanimljivo vozilo. S obzirom da je pogon na sve 4, ali ide ludilo. Bravo. Meni kod mog vadi prosk samo što je pogon na zadnji. Ljudi! Kako ide ovaj auto! Luka, bravo za izbor. Bravo, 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 bravo. 4S bombona. Tek je sad oblivo znoj, zakasnila reakcija. Ali ljudi oko mene koji se nisu nadali, znači vi ne razumete reakcije. Idemo da vam damo neke osnovne informacije o ovom autu. 450 konja, 530 Nm, to je ono što nas potegne i odleti u vazduh. Savršeno ide. Ja moram malo samo da dođem sebi i nastavljamo s ovim. Što se tiče težine, ima oko 1,5 tonu, to je 1500 kg, 8 brzina, naravno 5 DK menjač, najbrži menjač u seriji, tako da savršen je auto. Od 0 do 100 ide za 3,6 sekundi, ali zbog hrono paketa tu distancu ispunjava za 3,4 sekunde. Wow. Luka, auto je grom. Inače, ove godine, pre par meseci je izašla nova Carrera 992.2. Po meni je taj auto izgubio dušu sa ovim novim izlaskom, ovom novom serijom. Unutra je drugačiji dosta, s polja je lep, eksterijer je jako lep, a za više nekih detalja šta o toj Carreri misli moj dobar drug Savin, pogledajte na iDoc kanalu, YouTube kanalu i u videu koji je on snimio baš o ovom modelu, link će biti ispod. A mi se zahvaljujemo Luki na ustupljenom autu i na poverenju koje je imao u mene. Nije lako dati danas ženi auto, pogotovo nešto ovako, ali naravno vozili smo i dosta skuplje automobile, recenzirali dosta skuplje automobile koji su dosta niži i prošli smo odlično, tako da mora da se pazi, mora da se čuva. Auto je fantastičan, ide fantastično, nisam se nadala ni onako potezanju, ni onakoj startnosti, sve petice. Bukvalno razmišljamo o tome da jednog dana bude možda ovo, pa tek onda turbo. Pozdravljam vas sve, komentarišite ispod da li vam se svideo video, šta mislite o ovom autu i šta mislite kad uporedimo onu baznu Carreru i ovu, za koji biste se možda vi odlučili ako svi znamo da je svako zove moćnije i jače. Pozdravljamo Luku, vidimo u novom videu. Ćao!